250 godina pored nas Ovo je ciklus emisija koji govori o dva i po veka naseljavanja od dolaska u stvari Slovaka u Staru Pazovu. A danas u emisiji razgovaramo sa Zdenkom Uheljim, izvršnim direktorom Skuda Heroj Janko Čpelik. Dobrodošli u emisiju i za početak da čujem šta vi no. znate kada je u pitanju istorijat naseljavanja Slovaka, dolazak na ove prostore i naravno razvoj kulture. Hvala, pa mislim već zna se dosta dobro da su 1770. godine Slovaci došli u Staru Pazovu. Uh, što se tiče kulturno života staropazovačkih Slovaka, to je započeto još u 18. veku. Tačnije, znači, beleže naši istoričari da 1870. godine, uh, kada je proslavljeno 100 godina uh, od dolaska Slovaka, u Staru Pazovu već je, već je bio ovaj, taj neki kulturno-umetnički program. A više je tu ovaj, učestvao hor. Predposledam da je to bilo više možda čak i crkveni hor, ali ovaj, o tome nemam podataka još. I onda, znači, polako to kreće i sve te manifestacije već 1893. godine je osnovana slovačka čitonica, znači gde su već imali i te neke probe sa pevanjem, sa, sa tim nekim imali su predavanja, pošto staropazovčani uglavnom su bili i zemljoradnici, pa su dola, znači verovatno su imali i tada već te neke naučne, da kažemo tako na taj način, ta neka predavanja, ali pretposljedno je tu bilo dosta i, i o domaćinstvu znači žene kako da održavaju domaćinstvo i tako to. i to smo našli da se, da su se održavale te, te, te priče o, o, i o higijeni u kući i o svemu, pošto znamo da je nekad nije bilo tako. Onda smo, znači, dalje već kreće od 1948. godine, kreće kao kulturno društvo. Međutim, posle od 1956. se Slovačko kulturno-medničko društvo naziva po, kao danas, znači Slovačko kulturno-medničko društvo, Hero Čmelik. Inače, beleže se, znači, da su prve zabave bile već 1902. godine, a 2. februara 1903. godine je organizana prva pozorišna predstava u Stari Pazevi na slovačkom jeziku u Kiršnerovoj kući, odnosno kafani. Tako da, taj datum taj uzimamo. uzimamo i mi, znači, za, za, za dan pozorišta taj datum, datum se uzima kao početak pozorišta u staroj Pazovi. Da. da li možda postoje neki pisani dokumenti o tome da li postoji neki datum kada je bila na sceni prva koreografija, jer znamo da se svakako pevalo uz svim mogućim prilikama od radova na njivi do naravno proslava i svadbi, ali organizovan na organizovan folklor, da li se zna o tome nešto? Pa organizovan baš folklor kao, kao koreografija, ne, nemam još taj podatak, e, ali znamo da 28. januara 1902. godine je organizovana prva slovačka zabava. Znači, možemo da kažemo da je i to na neki način bio taj neki folklorni deo, detalj, ili znači početek. sigurno, ili početak da da, da tog organizovanog folklora u Stare Pazovi. E, Pretpostavljam da će i folklor biti deo programa koji se pripremaju za veliku proslavu. Pa kako se društvo Kero i Janko Čmelik priprema i kako će e, doprineti obeležavanju velikog jubileja? Pa biće, planiramo prvo veče, znači u petak uveče, da bude ta svečana akademija sa sa kulturnom etničkim programom. subotu ceo dan će biti taj dolnozemski jarmok i biće na velikoj bini će se menjati razni folklorni ansambli. Uveče će biti gostujući ansambli i prepodne su svečana liturgija u crkvi. I sve se to dešava u maju, s obzirom na to da i prvi pisani u stvari dokumenti prema nekim podacima na veće ili ti najviše porodica, prvi 20 porodica je došlo upravo krajem maja na ovaj prostor. Da, tako smo mi krenuli isto. Znači, pošto to smo isto našli, taj dokument, da znači, obeležimo baš 250 godina zadnjeg vikenda maja. Trenutno na funkciji izvršnog direktora Skuda Čmelik, dugo godina aktivan član ovog društva, najviše nekako u folkloru. Zanima me kako je na vaše opredeljenje da se ušlanite u ovo društvo i uopšte radite ovde uticalo upravo to što pripadate slovačkoj manjini? pa nije baš uticalo samo to što pripadam slovačkoj manjini ovaj a, meni jeste uvek bila želja da da um, malo glumim, malo da pevam, malo da igram, našao sam ovde a, priliku u dečijem pozorištu a, još davne 1982 godine a, gde se znači počeo sam kao glumac mali, pa onda je prevaglo ovaj pevanje i folklor je otišao sam znači već u folklorne vode <gled> solo pevanje i sad evo pošto godina su već za sobom ovaj tako da sada sam izvršni direktor i trudim se da da svako svoje slobodno vreme da izađem su sred mladim ljudima koji su ovde i da im pokažem šta i kako može e, Koliko je kultura bitna za očuvanje nacionalnog identiteta. Kultura, kad govorimo upravo pozorište, folklor, hor. Pa kultura je jako bitna samim tim što u pozorištu održavamo svoj materni jezik. U folkloru preko pesama održavamo naš jezik. Folklorne koreografije prave se najviše na, na, na taj način da pokažemo nošnju, znači kako se nekada nešto nosilo. Naravno, i tu ima dosta stilizacije, ali znači, trudimo se da što autentičnije znači, i od naših starih baka, znači da izvučemo taj neki deo kostima koji već je zaboravljen i koji se znači onako jako redko nalazi. Ovaj ciklus emisija nosi naziv na 250 godina pored nas. U stvari, možemo slobodno reći da živimo zajedno sa da se na ovim prostorima u stvari živi zajedno. Kako vi vidite suživot Slovaka i većinskog naroda ovde i da li je prednost to ili ne? Pa živimo zajedno, čak što više imamo dosta porodice zajedno. I što se tiče kulture, mislim da smo mi jedna velika porodica bez obzira da li to bilo Slovačko kulturno-matničko društvo, da li bilo Srpsko kulturno-matničko društvo. Uh, mi smo jedna porodica. Mi uh, smo čuvari tradicija. Znači, bez obzira kojim jezikom govorili, bez obzira kakvu nošnju nosili. Uh, mislim da treba to, to nam je veliki plus. Znači, i nama, a, a i srpskim ansamblima, uh, jer mogu da nauči slovački jezik na taj način. A svi ljudi pričaju, znači, koliko jezika govoriš, toliko si pametniji i toliko više vrediš. Tako da, ovaj, i mi se i trudimo, znači, i da pokažemo i ostalim ansamblima kako, šta, kogod ima volju može da dođe, naravno, i, i da pokažemo šta možemo i kako možemo. Znači, postoji i saradnja sa drugim ansamblima koji nisu slovački ansambli? Naravno, postoji i saradnja znači, sa, sa svim ansamblima u, na teritoriji cele opštine, Stara Pazova, a takođe i dosta imamo ansambala sa kojima se družimo iz Srbije. Znači, na raznim festivalima, na raznim ako ima i nekih seminara, još pride. A, takođe i gostovanjima, znači i, i ovde i u inostranstvu, tako da družimo se maksimalno. Sve su tu jedno lepe uspomene, ali i lep način očuvanja kulture i tradicije jednog naroda. To što znam, a htela bih da čujemo još jednom, u stvari da čujemo za kraj i zvanično, koliko trenutno članova, aktivnih članova imate u društvu Heroji i Janko Čmelik? A aktivnih imamo više od 250 članova, a pasivnih, znači svi kogod dođe da naš program kupi ulaznicu, znači on pomaže decu znači koja, koja svoj trud i, i svoj znoj ostavio ovde. Tako da to jeste poziv da se što masovnije a, ljudi i da gledaju koncerte. Svakako će ili verujem da će u stvari biti mnogo onih koji će doći na obeležavanje dva i po veka dolaska Slovaka u Staru Pazovu. Čuli smo dakle da će programi trajati tri dana, a ono što je zanimljivo da upravo Kada se obeležava 250 godina dolazka Slovaka u Staru Pazovu, u Slovačkom društvu Hero i Janko Čmelik, trenutno je 250 aktivnih članova.